Evo, poštovani gledalci, kao što sam na početku najavio, naš prijatelj Žigmanović Marko je sa nama. Nešto smo sada pričali, pa sam se malo izbunio, ja se izvinjavam, naravno, navikli ste na moje lapsuse, pa hajmo i zajedno da ga pozdravimo. Ćao i dobrodošao. Ćao, bolje vas našao. Tužan sam. Nema potrebe. Ba, tužan sam iz razloga zato što verovatno svi, kao i ja i sugrađani naši, su polagali velike nade za tebe po pitanju takmičenja. Šta se to desilo, Marko? Pa ne znam da li je u redu da kažemo, ali ajde, pitaju mi ljudi, pošto ja obično posle snimanja emisije objavim odmah nešto, da li sam prošao, da li nisam. A sada posle snimanja ove emisije koja će se sutra emitovati, još nisam ništa hteo da se ono kao oglašavam. Onda da ne kažemo ništa, ajde tako, jel? Ajde ne kažemo, tamo smo ono krenuli. Ti si već rekao da si tužan. Tužan, ali postoje verovatno razne zašto sam, razne razloze zašto sam tužan. Sigurno sam pevao tužnu pesmu, da. Ove tužnu pesmu si pevao, nećemo ništa da kažemo. Priča nam malo o samoj muzici, o samom kvizu. Emisija je, znači, i dalje ono aktuelna, nikad nije kasno. Red je, pošto smo uvek smo ispoštovali tu neku scenu, ja sam ipak tu neki jedini predstavnik Vojvodine, može se tako reći, i onda uvek smo, jeli, došli kod tebe, dolazio sam kod tebe u emisiju, da kažem, kad je bilo dobro, uspešno i tako dalje. Ovog puta ne mogu reći da nije uspešno, ja sam super opevao i po mom mišljenju, koliko god sad ja tu mogu da budem objektivan, ali stvarno verujem da sam ovog puta stvarno bio na vrlo visokom nivou. A takav je bio i utisak ostalih učesnika, međutim, žiri je sad ovog puta drugačije mislio. U meni će da istrune to, ja to moram da kažem, znači ipak ćemo, pošto verovatno si već i rekao i gledalcima preko... Nisam nikome onako, govorio sam nekim ljudima koji su bliski, koji su me pitali, da, ali nisam se u javnosti oglašavao. Znači ja ovog puta nisam prošao, prošla su druga dva takmičara, propozicije su takve da od šest takmičara dvoje idu dalje, ali postoji postoji šansa da preko Facebooka taj neko treći još prođe. Znači, ako ljudi koji budu sutra gledali emisiju budu procenili da sam ja to dobro otpevao i da sam zaslužio njihov glas, eto, ja ih pozivam, ne znam koja kamera, ja ih pozivam da glasaju preko Facebooka, tamo uđe se na Nikad nije kasno, lako će se naći, postoje tamo uputstvo kako to treba. Znači, čim prođe sutra emisija, 7 dana traje glasanje preko Facebooka i svako ko ima Facebook profil može jedan glas da da. Tako da postoji šansa da, eto, ako budem uspeo da sakupim, ako publika bude procenila da sam ja taj koji je trebao da prođe i sakupim dovoljan broj glasova, automatski taj ko bude sakupio najviše glasova vraća se u peti krug. Evo, samo izvini što te prekidam, gledalci mogu da vide, sada će koleginica moja da pusti i pokrivanje, da znaju čemu se radi i koji je to kviz u pitanju. Reci mi, koje su predispozicije, od čega zavisi da li ćeš ti da prođeš ili ne, s obzirom da si zaista rasturio? Pa, oslanjamo se na utisak žirija. Znači, mi, naš šestor koji tamo iziđe, svi, ajde koliko ja mogu da kažem, koliko mogu da sudim, ali verovatno mogu ipak da kažem neko svoje mišljenje, svi su dobri. Ali sada, verovatno nekad presudi, eto, taj moment, da li u tom momentu neko iz žirija misli ovako ili onako. Opet kažem, ja sam verovatno 100% subjektivan i ja mislim da sam ovoga puta zaslužio da prođem, ali eto, žiri je procenio da je to neko drugi i to moramo poštovati. Ipak je meni ta emisija puno promenila život i učinila velike promene u mom životu, korenite promene u mom životu. Ipak neko u mojim godinama ne bi očekivao da će uopšte doći u situaciju da se opet sve počne, da se krene vrteti sve to na taj način da je to sve aktuelno, neka gostovanja, pozivi. Ipak mi sada, ja dobijam, ja kažem mi, zato što uvek imam tu neku ekipu ljudi koja je sa mnom 20 godina i pre svega ovoga i tako dalje. I onda uvek sam navikao da govorim kao množina, da ne mislim neko da persiram sebi. Ko zna, sve je moguće, jel, pojaviš se. Znaš kako kažu svi, kada dosignu te neke zvezdane puteve, onda zaista preteruju i misle o sebi naj, a ti nisi takav, naravno. Sve u svemu, hoću da kažem da nas sada ljudi ipak, vidjeli su nas ljudi, znači, širom sveta, bukvalno, znači, ja kažem, meni, lično mi se obrati, piše mi neko iz Melburna, iz Njujorka, nedavno jedna žena slikala, gledali su u Njujorku,
emisiju i baš su gledali mene i onda je ona to slikala i stavila na Face sliku i kao gledamo vas u Njujorku. Mislim, ipak je to velika stvar. Kako da ne? Ali ono što je najveća stvar je zaista što si ti upoznao našu legendu iz Exiju, Željko Bebeka, s kojim si ti pevao na kraju krajeva. To će ostati za ceo život. Znači, i dan danas me ljudi pitaju jesi bio ili bilo, jer je to u stvari utisak koji je... Znači, to što sam ja bio u emisiji, pojavio se, to je sve super i to je sve okej i veliko hvala svima u produkciji. Što se tiče emisije, nikad nije kasno, mi uvijek budemo tamo, tako kažem, ne fali nama tamo ništa, sve to bude prijatno, bend je odličan, sve to dobro zvuči i sve je tako, a ipak je nešto što će meni ostati za ceo život i što nikad ne bih očekivao da će se desiti. Da ja upoznam Željka Bebeka i da on mene pozove da mu budem gost na njegovom koncertu u Sava centru. To je za mene nešto. Da. Mislim da onako svako od mojih kolega muzičara bi se složio sa mnom da bi vrlo rado bio na mom mestu. Da kaže, evo, ja bih volio da mene pozove. Mislim, to je stvarno, to je nešto što čovjek ne može previše da očekuje uopšte se tako nešto desi. A ja se sve, onako, kad tako nešto dobiješ, kao, kako kaže, dobiješ prst pa hoćeš celo nešto. Da. Ja se sad sve nešto nadam da ipak, da ćemo još nekad da se vidimo, ja i Željko Bebek, i da ćemo još nekad negde da zapevamo. I ja mislim da je to nešto što i neki ljudi očekuju, da još, s obzirom da ja, eto, to moje pevanje posjeća na njegovo, dosta to liči kad ja pevam. I onda je to ljudima interesantno da čuju nas dvojicu, pa koliko to liči, kako je, verovatno i njemu to bilo interesantno čuti kada je bio u toj prvoj emisiji u žiriju. Ajmo da budemo sad malo objektivni. Ima mnogo tih takmičenja što se muzike tiče i nikad nije kasno i Grand za decu i Grand i Zvezde Grand, mislim, mnogo, mnogo. Koliko su zaista, koliko je žiri zaista iskren, a koliko je korumpiran? Znači, objektivno. Mi to ne možemo znati. Aha, dobro. Mi to stvarno ne možemo znati. Ono što ja stvarno nisam kompetentan, ne pratim baš mnogo neke, da budem iskren, pogledam one klince iz, kako se zove, Pinkove zvezdice. Da. Zato što čujem negde nešto, pa onda pogledam to preko YouTube-a, ali ne gledam emisiju, nego čujem neke klince da je negde neko jako dobro nešto otpevao, kao onaj mali Marko, pa onda ona Lena i tako. I onda se mi kući sedimo i oduševljavamo se kako ti klinci pevaju. Ali što se samog žirija tiče, ovde u ovoj emisiji nikad nije kasno. Mislim da su svi mogli da zaključe da tu ipak malo drugačije funkcionišu stvari i da je žiri uvek vrlo prijatan prema učesnicima. Šta god se na kraju izglasa, ovde niko nikoga ne vređa, niko nikoga ne proziva za ovako si pevao, onako. Svako, bez obzira, znači da li si ti baš bio vrhunski, na kom nivou si ti izneo pesmu, kako si ti otpeo, niko ti ne spominja nikakve donje lage. Mislim da je to u stvari... u tim nekim drugim emisijama ostavilo taj jedan gorak ukus. Jer ipak i u tom žiriju treba da sede ljudi koji neće izvređati tog nekog takmičara. Mnogi od nas su se tamo pojavili, ajde ja se i dan danas bavim aktivnom muzikom i stvarno sam nastupao po tim nekim halama, salama pred nekoliko hiljada ljudi u životu. I bio sam po nekim televizijama, ali nikad u tako velikom studiju, nikad nisam bio. Ali vidim da tamo postoje učesnici koji su totalni amateri i koji verovatno imaju ogromnu tremu kada se pojave tamo. Pa još ako ih tamo saseče neki žiri, onda im to ostane kao neka trauma. A moram reći da je ovde žiri, što se te strane tiče, vrlo se pazi na to da nama bude prijatno tamo i to je ono što ja cenim. Kako oni glasaju, da li stvarno tamo svako iznose svoje mišljenje ili postoje nečije mišljenje koje se tamo iznosi, ja to stvarno ne mogu da znam. I nadam se da je sve okej i hoću da verujem da je sve okej, ali jednostavno neću ni da bude da sad, eto ja sad nisam prošao pa je odmah žiri nešto kriv. Tako je žiri mislio. Žiri je mislio da je neko drugi treba da prođe. Za šta da radim? Ali interesantno je zato što zaista žiri ima sve o superlativu pričaju što se tebe tiče, tvoje pevanje, tvoj nastup, sve super, sve naj. Opet nisi prošao, okej. Ali da li je istina da zaista u današnje vreme narodna pesma i narodna muzika je uzela maha i da se tu lakše prolazi i da se tu lakše uspeva nego bavljanje muzikom kojim se ti baviš? Pa na ovim prostorima uvek tako i bilo. Što znači da si se ti jako dobro i kotirao? Pa da, pa kad pogledam koje ja pregled imam na YouTube, ja ne mogu da verujem. Da, to sam ja vidio danas i ja sam se šokirao, iskreno. Da, ali ja sad to nisam gledao jedno vreme, ali ono vreme kada je to meni neko skrenuo pažnju, pa sam počeo tako malo to da pratim
I ja sam se oduševljavao. I ono što je meni vrlo interesantno, da su mi se javljali ljudi širom bivše Jugoslavije. Da. Znači, iz Hrvatske, iz Bosne, iz Makedonije. Pišu ljudi, javljaju mi se preko Facea, daju neke... Evo, recimo, sada jedan od učesnika, ovim putem ga pozdravljam, ne znam da li će ikad vidjeti ovu emisiju, Ringo, koji je bio i sada sa mnom, on iz Sjenice, on mi sada rekao da mene zovu Bebek tamo u Sjenici. Tako da moram sad i Bebek da pozdravim. Da. Ali, to je mene bilo interesantno. Znači, ipak sam ja ovdje u Subotici domaći, ljudi me sreću na ulici, znaju ko sam, evo ga Marko, aj, čao, čao. A verovatno sam ja malo njima interesantniji negde gde me... Da. U tim nekim drugim krajima. Hoću da kažem sljedeće. Čovjek iz Sarajeva mi je rekao da kada bi se ja sada pojavio u Sarajevu, bez problema bi mogao sa, naravno, nekom normalnom najavom da u nekom solidnom prostoru zakažem nastup i da bi to sigurno bilo vrlo interesantno i vrlo posjećeno, s obzirom da je taj nastup sa Bebekom ostavio takav veliki utisak tamo u Bosni. Skraćeno rečeno, ja sam sad poznat u Sarajevu, da, a još nisam nikad bio tamo. Odlično. Volio bi da odem, naravno. Ja bi, eto, to bi volio da iz ove emisije izvučem, da mi ova emisija pruži tu mogućnost da, eto, nastupam po tim nekim, pošto sam ja veliki jugonostalgičar, i volio bi da, eto, da mi ta emisija omogući da nastupim po tim nekim mestima koje nisam stigao kao neko koji je imao 20 godina, kada se država raspadala. Evo sad, makar sa pasošem, ali da odemo nekad i u Sarajevo ili, ne znam, u Zagreb, Rijeku, Split, dole po Makedoniji, Ljubljana. Da. Mislim, ja verujem da ovo što mi, ova muzika koju pevamo, ova XU muzika i dan danas vrlo ima lepu prođu, bez obzira što kažem, pevao je to nekada Đorđe Balašević, narodnjaci, sve vam je u šaci. A to je dan danas, ako ja mislim, čak i više nego prije. Eto, to je neki, nije baš kratak, ali neki odgovor na... Ali nikad nije kasno u svakom slučaju. Ne, nikad nije kasno. Meni je drago da sam ja, moji neki drugari sa kojima sam odrastao, uvek, neki od njih su uvek govorili, daj bre, pevaj narodnjake, čovječe, tamo su pare, šta se grčiš ovako sa tim zabavljama, pusti ti tvoje zabavne, pevaj kući sebi. Ali nekako ja sam pevao to što mislim, to je muzika koju ja osjećam, ja te narodnjake, hajde da kažemo odmah, ja volim Tomu Zrakovića, volim Harisa Džinovića, volim Miroslava Ilića, neke pesme i tako. Postoji tu puno tih lepih narodnih pesama. I meni to nije uopšte problem da kažem, nije mi problem da ja čak i mnoge te pesme pevam, znam da ih pevam. Ali ja to ne osjećam kao neki narodni pevač, on to osjeti. Ja to ne znam ni da iznesem, verovatno, kako bi trebalo. Da. Zato što ja to ne osjetim. Isto kao kad čuješ... Interesantno kad čuješ narodnjaka koji peva za bavljnjake, ti odmah čuješ da je on narodnjak. Da, naravno. Znači, ti čuješ, kako je, pa to je narodnjaka, on to tako peva, ne osjeti. To je isto i obrnuto. Kad ja pevam narodnjake, čuje se da ja nisam narodnjak. Ali eto, kod nas je tako podneblje, narodna muzika se mnogo više sluša. U posljednje dve decenije preuzeli su totalni primat što se tiče medija. Znači, u zabavnu muziku neku scenu smo i izgubili. Ko danas puni hale, to su sve muzičari koji imaju između 65 i 70 godina. To je ta stara garda. Evo, imali smo prilike da su nam sad gostovali iz Prljavo kazalište. Što znači da tebe za 20 godina možemo očekivati da ti napuniš hale? To ću tako, vrlo ću biti, postaću aktivan za 20 godina. Što da ne, sa 20 godina. Marko, imaš 20 sekundi, ovo je tvoja kamera, da sada pozoveš naše drage gledaoce da glasaju za tebe, gde mogu da glasaju. Evo ovako, 20 sekundi, ljudi, sutra je emisija u 21h na Prvoj televiziji. Ako budete mislili da treba da glasate za mene, bude vam se dopalo kako sam ja to otpevao, ja vas pozivam da glasate na linku Nikad nije kasno, znači na Facebooku, kucate Nikad nije kasno i tamo ćete već da sledite uputstva. Ako mislite da nisam zaslužio, glasajte za nekog drugog. Ali mislim, poštovani gledajte, da zaista je Marko zaslužio, s obzirom da je jedini Vojvođanin, a naši sugrađanin, pa da ga malo, eto, i poguramo i da uspe i da prođe. Mali, dobro, mali, pa neka... Pa upravo to, mali, dobar, pa neka, ajde da ga pustimo, neka prođe. Da. Marko, puno ti hvala što si bio mnogo, ti ćemo se družiti svakako. Veliki pozdrav gledalcima. Idemo na kraći muzički predah.